Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja, 18 časova, znate da volim to tako da kažem. Nekad kasnimo koji minut, ali šta ćemo, moramo, radimo punom parom. Jako smo vredni, znam da vam je hladno i da onako ne volite da izlazite napolju, a baš zbog toga večeras za vas imam jednu pravu pravcatu poslasticu. Osim toga što je moj večerašnji gost jedan od najboljih srpskih pevača, večeras je moj gost i neko ko je jako, jako duhovit, jako emotivan, drag i neko koga svi ljudi iz sveta estrade, sporta, filma, politike, umetnosti baš vole. Volim ga ja jer je reč o jednom od mojih najboljih prijatelja. Tako da će uživati i ja, a boga mi i vi. Moj večerašnji gost je gospodin Dejan Matić. Zdravo, Deki! Hvala Bogu kad si konačno došao. Ne mogu da te uhvatim pošto živiš na relaciji Beč-Beograd i onda stalno se dogovaramo, a toliko se družimo i viđamo i svi su bili, samo mi ti nisi bio u emisiji i mnogo ti hvala što si došao. Znaš kako, ispada da je stvarno tačna onaj šablon, da kažemo, lako ćemo s prijateljima. Jeste, da. Kako si, reci mi šta ima novo, došao si iz Beča malo pre, ili tako? Jeste, došao sam iz Beča, malo sam sad na relaciji Beč-Beograd, u fazi sam produženja vize i predavanja bilanse za firmu i tako dalje, tako da malo je to papirologija, a to me nešto ne volim baš to. Da, mogu da zamislim, mora da se čeka, pa ono, ustaj rano, pa idi, pa potpisuj, pa milion nekih obaveza. Ne, kad se Zoki rodio, nemam problem da ustajem rano, stvarno, baš pre neku večer se uspavljujemo i zove me kum moj iz Beča i kaže, šta radiš? Ovdje uspavljujem Zokija. Ali reku, ne zna se koji će pre. Kaže on, ništa, Deki, kad tebe, reci Zokiju, kad tebe i Jelen uspava, dolazim ja pod njega. Je se desilo nekad da krenete Jelena ili ti da uspavate Zokija pa da zaspite vas dvoje, a da on, pošto je on onako prilično živahan i veseo? Pa, u istom trenutku da, ali obično zaspije on prvi jer je onako pričljiv i ne da ti jednostavno da spavaš, moraš sve da ispričaš. Da, jeste. Baš me čudi na koga li je pričljiv, s obzirom na to da mu je tata tih i povučen. Da, da. E sad evo, rekli smo kakav je Zoki i kakav je pričljiv, naravno pričat ćemo o njemu kasnije mnogo, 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 zato što je on jedan od najvažnijih, jer tako, potpuni deo tvog života je onako obuzeo, Jelena i on, naravno čitava tvoja porodica, ali da se vratimo mi da vidimo kakav si ti bio, znam ja kakav je Zoki, ali mene zanima kakav si ti bio kad si bio mali, kad je bio Sale Matić ovde, nas dvoje smo razgovarali o tome i kakav je on bio kao dečak, vi jeste blizanci, ali ste i potpuno različiti dve ličnosti svaka samo za sebe. I onda smo te nas dvoje, naravno, tokom emisije često spominjali, on kaže, ali to će ti on ispričati, pošto je on iz njegove vizure, to je potpuno drugačije. Kakav si ti bio, dečak? Mali, mali. Ja se dosta sećam. Čega se sećaš, da, iz onog najranijeg. Vi ste rođeni, pričali smo Sale i ja, vi ste odrasli u Drvaru, pre nego što će nas naravno sve zadesiti ovaj rat, jel tako? Ali ste zapravo rođeni u... Mi smo samo rođeni u Bihaću, odrasli smo u Drvaru. Mislim, odrasli. Detinjstvo proveli u Drvaru, ali 85. godine smo prešli u Beograd. E sad me zanima to detinjstvo, to iz Drvara. Kakav si ti bio kao dečak? Znam da ste Sale i ti blizanci, kažem, nemate više rođenog brata ili sestru i sa tatom i mamom ste živeli u Drvaru dok nas naravno, odnosno vas nije rat omeo, vi ste došli... Mi smo došli 85. Da, da, pre rata, da. Ali se ja volim da se našalim, svaki praznik se od tri dana slavi od tri nedelje. Neki malo lufta ide se u Drvar. Odmah se briše tamo, da. Odmah se briše tamo. Čega se sećaš ti iz Drvara? Pa, dosta toga. Ja kažem, kako sad posmatram mog sina, isti je potpuno, znači nema nikakve razlike. Stvarno? Da, i po nestašljivcima, i po radoznao, temperamentan, sve sam to bio ja. Znači, totalno, totalno isti. Koja je razlika između Saše i tebe? Pa razlika je, mi smo, kažem, odrasli sa maminom familijom. Sestra naša koja je starija, sestra od tetke koja je starija 10 godina od nas, ona je mene sa 10 godina presvukla i čuvala nas i ona nam je bila idol. Brinula o vama, aha. Da, da, kad mama radi i tako dalje. I sad nju da pitaš, ona to voli često da kaže, Sale i tako i mirano, onako i... Napravi on nešto, ali nije to ni naš.
i nalik na ovo, na ali ovo Dejan. Drugo. Tako da ona je govorila uvek, Dejan, da je bilo ikakve šanse da se popne na Mars, ne bi bio nikakav problem. Toliko si bio nestašan? Pa nisam ja bio bezobrazan. Da, da, nego nisam nestašan, bio prosto bio si živahan. Bio sam živahan, sve da vidim, sve da znaš, da probam, takav sam jedno. Evo sad, Zoran isto. Uh-huh. Šta je to? Šta je to? Sve, svaka dva minuta, šta je to? Znaš, i totalno, na sve mora da se odgovori. I na sve mora da se odgovori. A za koga si bio vezaniji, za tatu ili za mamu? Ko je bio ono, za tebe autoritet? Pa znaš kako, tata je bio dosta odvojen od nas i bio je... Tata se zove Zoran, izviniš da te prekidam, a mama Dragica. Dragica, da. I šta znam, valjda smo s mamom bili više, pa je onda mama mogla i da priča i da broji i da zvoni i da trabunja, ali to nama ništa nije nešto Ali kad kaže doći će ti otac, to je znaš da je Kada krene s terena, ja stojim mirno. Jel da? Ali nije to bila nikakav strah. Mi smo jednostavno, što ja hoću da usadim kod moje dece, mi smo jednostavno stekli jedno poverenje. Uh-huh. I on je uvek govorio, nemoj samo da me lažeš i nemoj da me izneveriš. I stvarno smo imali do kraja tog nekog, kažem, detinjstva, pa poslije škole i tako dalje. Recimo, ja nikad nisam imao problem da tata ode u školu, da vidi ocene, da vidi, jer se znalo. Ja i kad nije nešto dobro, ja mu kažem, vidi, nije to i to, ali u principu ja sam bio kasnije i dobar đak, uh-huh, i savestan, mada sam dosta stvari radio na šarpu. Uh-huh. I uvek mi je bilo to, posle časa odmah se otvara sveska, piše se domaći na odmoru da bi ja posle imao, kad dođem kući, fore da za slobodne aktivnosti. Da. A reci mi, Saša i ti jeste blizanci, ali vi ste, kažem, rekla sam na početku razgovora našeg, i dve ličnosti potpuno odvojene. Jedan ima jedne interesovanja, drugi druga, volite različite stvari. Koliko ste vas dvojica, iako ste blizanci, koliko ste zapravo različiti? Kakav si ti u odnosu na Sašu? Bio, kao dete, ne ja sada, nekaj... sada ste već odrasli ljudi, nego prosto u tom nekom periodu kad ste odrastali zajedno. Nekad pomislim da ima mnogo više razlike nego sličnosti. Uh-huh. A u principu je to 50-50, ali imali smo dosta različita, recimo, interesovanja. Sale, ono što ga ne interesuje ili što ne zna, on neće da nauči, na primjer. Uh-huh. A ja sam, recimo, i u osnovnoj školi smo imali ove Brajeve mašine za kucanje. Ja sam mašinu svoju rasturio u 100 komada, u komadići. Uh-huh. I dok je nisam popravio, nisam se okanuo. Jednostavno sam bio uporan, interesovala me dosta tehnika, sport. Recimo, ja ne znam, Sale, sad, znaš koga zna? Zna ove iz posla sad što nekad pevamo ili fudbalerima ili nebitno, pa onda i zna iz posla. Inače to je Ne znam jednog sportista, jer ga ne zanima. Da. Ne interesuje ga, da. A meni je bilo... Moraju svi domaći zadaci da se urade, da bi se pratilo vreme sporta i razumeli. Mm-hmm, mm-hmm. Jel onako koji svi dečaci, futbol ti je bio broj jedan? Futbol broj jedan, da. Da, ti si zvezdaš, ali tako, vatreni, navijaš zvezde i to ne kriješ i voliš da kažeš, da. Završio sam preko drugara i Zokiju člansku kartu. Ma jel moguće? I sada Zoki je verovatno najmlađi Delija. Najmlađi Delija. Najmlađi Delija, dobro. A reci mi, to sam pitala i Saleta, moram da pitam i tebe. Drvar je malo mesto i nekako se osjećaš ušuškano, lepo i zaštićeno. Vi niste imali problem da izađete ispred... Vi ste živjeli u zgradi ili u kući u Drvaru? U kući. Da izađete ispred kuće, da se igrate, tu dolaze druga deca. Ne, ja čim ustanem pitam kakvo je vreme. Da znaš ne kažem da li ćeš... mi dobro jutro, da znam da li ću napolje i to. Na. Ako je lepo vreme, znači ako da ćeš... Ako lepo vreme ide se napolje i najviše se klopa kod drugara u komšiluku, samo da se ne ide kući. Da, i uvijek je kod komšija i lepša pita i lepši kolači nego što to mama. Pa ne to, samo da ne moram, znaš, jer ako dođem kući možda će reći nemoj ići napolje, hladno je i tako dalje. Da. Onda bolje ovako. A reci mi, znaš što me zanima,
čulo vida. Da li te to nekad omelo to što imaš, ja to ne mogu nazvati hendikepom, s obzirom na to da i Sale i ti potpuno normalno funkcionišete, živite potpuno ravnopravno kao ja ili bilo ko drugi. Da li te to kao dete nekad omelo u nekim tim tvojim aktivnostima, s obzirom da si bio hiper aktivan, da si sve živo želao i mogao. I tako. Sale mi je pričao da ste kao klinci, to nešto mali, hteli da vozite i motor, i ne znam, sanke, i sve živo, potpuno koji stvar, sve dečaci drugi. Čale je doneo, možda smo imali 5-6 godina, BMX, mali onaj bicikl, sa pomoćnim točkićima, i ja sam to vozio i sećam se dobro, desni je non stop pucao. Onda kad pukne, onda treba tata da dođe sa puta, da to zavari, pa onda nema dok tata ne dođe, pa od tata ode, nije prošlo 2 dana, on opet puca. Ja dođem kod teče, rekao, kaže, je li opet puku? Rekao, jest. Pa kaže, nemam ja aparat za varenje. Nisam ja došao da, zbog varenja, nego da skineš i ovaj drugi. I onda je mama tu. Pa znaš, ajde, vozi ti to, oslanjaj se na taj jedan, pa onda kad naučiš, ne, odmah skidaj i za 10 minuta sam naučio vozim bicikl. Stvarno? Da. Pa svaka ti čast. Jednostavno nije bilo, ne osvojuje tvrđave, da tako kažem. Da, a je li imaš danas... S obzirom na to da ste kao deca otišli iz Drvara, jel imaš prijatelji iz Drvara sa kojima si odrastao, sa kojima si igrao, pa da se recimo danas družiš sa njim? Kako ne, mi smo svi ostali u kontaktu i uvek smo se družili sa starijom generacijom. Stvarno smo bili prihvaćeni ravnopravni total. I mi veruješ da mi je i dan danas ostala ta, mogu slobodno reći, trauma odlaska iz Drvara. Stvarno? Da, to je nešto... 15-20 dana pred taj put u Beograd, ja sam svima pričao, ja idem u Beograd, ja idem, super, sve. Kad je došao taj dan, pa kao da je neka tragedija, tako se to sve dešavalo. Teško si podneo? Jako, jako teško. I to dan danas pamtim. A reci mi, a što ste se vi iz Drvara preselili u Beograd? Zbog čega? Mi smo se preselili zbog škole u Beograd, prvenstveno. I onda je tata ustalio se u Beogradu sa poslom, on je radio u Minevu, u kotlogradnji u Beograd. A i mi smo išli u školu za učenje Keoštićom Vina, Veljko Ramadanović. I tako smo se preselili u Beograd i on je sa poslom tamo. Da, a sad mi reci, kad si prvi put shvatio da si talentovan za muziku? Kad si shvatio da znaš da sviraš, da znaš da pevaš? I kad si shvatio da u stvari to što ti znaš da sviraš i da pevaš, nekog i zanima? Da si shvatio da okupiraš pažnju ljudi koji slušaju to što ti radiš? Jesi bio mali mnogo, jesi išao u školu? Ne, 2,5-3 godine. Stvarno? Da. Već smo imali i Triler i Vibrato, ne znam kako. I Sale i ja. I pevali smo uvek u 2 glasa. I sećam se kad smo došli u školu, hor je bio. U 1 sat posle podne, osnovna je bila pre podne, pa hor pa muzička. Tad smo upisali muzičku školu Kosta Manojlović, ja sam bio kod profesorke. I Sale i ja smo osnovno bili nižu muzičku školu kod profesorke Ljiljana Nikolić, koja je mnogo, da kažem, mnogo dugujem, mnogo me naučila u životu. Ne samo u muzici, nego kako se treba i boriti kroz život, jedan zmaj, žena zmaj, totalno. I znam kad smo upisali muzičku školu da je Sale rekao, a znate vi nešto da svirate? Kažu Sale, pa znamo. Seo Sale za klavir, para pa para pa, pričaj mi o njoj. Pa kaže, neću mi to da sviramo, kažu neću ja da idem u bataliju. I onda je posle, sećam se tog hora, prva pesmica se učila, Zlatibore širi svoje grane i prihvati mlade partizane. I prvi glas ide, Zlatibore širi svoje grane. I dobro, nebitno. I sad, kaže nastavnica, ostajemo da učimo i drugi glas. Ja kažem, mogu ja da idem? A zašto ti da ideš? Pa ako znam ja drugi glas. Ono onako s totalnom nevernicom. Kao, šta ti znaš? Da čujem, ajde. Ja donju tersom, Zlatibore širi svoje grane. I ono je stala, kaže, možeš da ideš. Eto, dosta u Drvaru, recimo, mamina, familija amaterski se bavila muzikom i to je jednostavno urođeno.
Ja sam jednostavno naučio u školi da se to zove terca. Da je, šta je donja terca, gornja terca, intervale, tonove, tonalitete. Stekao si znanje kako se to zove, ali si prirodno. Ali sam to vladao sa tim pre toga, da. Dobro. I sad me zanima kako je izgledao vaš život, odnosno ta trauma koju si doživeo nakon preseljenja iz Malog Drvara, koji tako, rekla sam već, ušuškano, sve lepo, kuća, drugari, svi se znate. Dolaziš u Beograd koji je kao džungla. Useljavaš se u zgradu, čim izađeš ispred nema dvorišta, nego si odmah na ulici. Koliko je to za tebe bilo strašno i kako si uopšte savladao sve to? Dosta je trebalo vremena. Dosta je trebalo vremena. S tim što smo mi, kako je vreme prolazilo, više vremena provodili u školi, veliko dvorište. Jer se pre podne imalo, recimo, osnovno obrazovanje, posle podne je bilo muzičko obrazovanje. Tako da je bilo dana kad ti izađeš iz kuće u 7 uveče i dođeš kući u 5 popodne. U 7 ujutru, a dođeš u... Da, 7 ujutru. Dođeš u 5-6 popodne. Tako da i onda posle padneš već, gotovo je. Posle više nema ni želje za... A dobro, koliko ti je u tom periodu bilo lakše zato što je Sale sa tobom, zato što ste zajedno? Zato što imate jedan drugog, jer ste kao bačeni onako došli u Beograd, ne poznajete nikog, a navikli ste se družiti da budete po ceo dan napolju. Pa jeste, dosta smo se mi tu dopunjavali i plakali popodne kad treba da se ide kući, a recimo ostane se duže ili tata ostane duže na poslu, pa umjesto u 4 dođe u 4:30, pa to katastrofa. Ali vremenom mi smo uvek bili nekako voljeni u društvu. I onda je to verovatno bilo onako jedna inicijalna kapisla da se to sve prevaziđe. Koliko je vremena prošlo pre nego što si Beograd počeo da doživljavaš kao svoj grad, kao svoj dom? Jel ti u tome pomoglo to što si tamo ovde išao u školu, što si stekao prijatelje nakon nekoliko meseci ili prosto... Pa u osnovnoj školi je, recimo, bila druga priča. Dosta dece iz unutrašnjosti, dosta dece koji uopšte nisu iz Beograda. Ja sam Beograd počeo da življavam kao svoj grad kad sam počeo da izlazim. Kad je krenulo se u srednju školu, pa prvi izlazci, a samim tim... Kad si već bio tinejdžer, odnosno malo stariji, da. Da, a samim tim i prve svirke mi smo već, ja mogu da kažem da imam preko 20 godina radnog staža. Aj kako, to me zanima. Kad si ti shvatio da bi trebalo možda da počneš da imaš svirke i da od toga živiš? Kako ste počeli? Znam da je on prvu svoju svirku, odnosno prvi javni nastup imao na Banovom brdu. Kako smo krenuli u srednju školu, tako je bukvalno sve krenulo. Imali smo sjajnu jednu ekipu i sad je to trebalo da se malo napravi ta neka, da se prevaziđe ta prekretnica. Krenulo se u muzičku gimnaziju, Zemunsku gimnaziju i u srednju muzičku Kosta Manojlović. Treba deca da te prihvate, ali ja sam to rešio u 2 dana. Već u treći dan se pobili koji će da sedi sa mnom. Jesi im pričao viceve, samo mi reći odmah. Pa da, odmah smo, baš smo bili, kako bi rekao, možda klanovi, ajmo reći. Na 6-7 je bilo stvarno jedna ozbiljna ekipa. Bila su 3 Dejana, 3 Aleksandra. Igor, naravno. Sa svima sam bio jako dobar, ali to je neka ekipa koja je počela i da radi zajedno. Ja sam tad... Već od osnovne škole u nekom orkestru sam počeo da se interesujem za bubanj i bio sam samouk i jako sam to dobro radio. Imao sam i bubanj od kuće koji sam prodao jer nemam prostora, a čim bude se ukazalo neki prostor ili neka kuća i tako dalje, uzet ću bubanj jer zaista to... Opet? Da. Celu srednju školu sam ja malo sa ekipom iz srednje škole, malo sa drugarima, dosta sam radio u Pančevu, celu srednju školu sam ja svirao bubanj i da mi neko rekao da ću da pevam, zaista mu ne bi verovao. A naravno, u školi sam svirao klavir i onda sam upisao muzičku akademiju, isto klavir, i krenuo sam polako ja po par godina poslije Saleta da se bavim. E, sad me to zanima. Ti si bio bubnjar u toj nekoj grupi, svirao si, išao si svirke, zarađivao lepo, fino. Ta prva svirka 50 maraka, Blue Jeans izašao tada, Versace, to nikad ne zaboravim, ona limenka, plavio. Aha, jesi ga odmah kupio? Odmah sam ga kupio,
za čitav honorar. A sala imao zelenu malici, onda sam bio faca. A reci mi to, kad si ti sam krenuo, ideš u Pančevo sa svojim drugarima, kako su reagovali tvoji roditelji? Šta su rekli Zoran i Dragica? Pa bilo je tu povuci i potegni, znaš. Dragica je ta koja je uvek balansirala. Mm-hmm. Ona je bila tampon zona između tate i vas dvojice, verovatno. Tako je, i tek sad vidim da je to savršeno išlo. Mm-hmm. Jako dobro. Mm-hmm. Tako da smo se malo dopunjavali, malo nešto sakriješ, malo ovako, onako, ali... Mm-hmm. Ali su negde, sve bili i podrška, je li tako? Znali su da ti to želiš i onda je, kao i u celog života na kraju krajeva. Jesu, sigurno, znam, kad je mama još u osnovnoj školi otišla na roditeljski i onda je, razredna rekla, ja moram vama nešto da kažem. On je odličan, za mene konkretno, ima sve petice, super đak, ali znate šta, on je uhvatio s ovom ekipom, on beži sa časova i ide Luna Park. A jeste sad, mama da pare za užinu i to, ja sve otišao na žetone u Johna Kennedy-a u Luna Parku. Granica Zemun i Novi Beograd. Da, da, da. I onda dođe kući, jesi jeo, jesam, šta si jeo, pouzu sendvič, a ja gladan, mrtav. I onda kao, što ovo dete ima apetit, malo pre jelo, a sad jede opet. Da, da. Ali, i evo ga, sad smo bili na moru, evo, i to poredim. Mm-hmm. Zoki u Luna Park bio obsesija, totalno. Jel da? Da. Fanatac. I onda kaže mama, u jednu ruku je besna, mora da me kritikuje, u drugu ruku je drago što je to sve tako što smo mi izrasli u potpuno ravnopravne ljude sa svim ostalim. Tako je. Bez obzira na taj, da kažem, hendikep koji imamo ovdje. Da. I onda, eto, to je sve krenulo, kažem, sa srednjom školom, aktivno neko Da. A kaži mi, to hoću te pitam, kad si bio dete, kad si dečak, kad si prvi put shvatio da ti ne možeš da vidiš nešto, je li to tebi bilo poražavajuće saznanje ili si potpuno normalno prihvatio? Pa šta sad, idem dalje, život... Naravno, pa znaš kako... Zato što deca to možda lakše prihvataju nego odrasto čovek. Možda bi danas, ne daj Bože, da ostane neko bez vida drugačije podneo nego kad... Ne, ja to, dok to nisam kapirao, niko to meni nije davao do znanja. Pogotovo od tog mog društva. Da. Znači, ja sam uvek bio, mi smo, i krali trešnje, i krali kukuruze, i znaš, sve je regularno. Da, da. Tako da, pa to kažem, potpuno ravnopravno kao i svi mi, bez ikakvih... Tako je, ja sam otišao u školu, u srednju školu, mi smo za dva dana postali bre, i ostali najbolji otaci. I tako i dan danas, nema tu šta. To jeste, nego me samo zanimalo to tvoje saznanje kad ti prvi put saznaš, kad spoznaš to, u stvari tebe to nije ni moglo da promeni jer ti si bio takav, nestašan i živahan. I onda ništa to tebi ne remeti da i dalje budeš nestašan i živahan. Dobro, e sad mi onda reci da se vratimo na ove bubnjeve. Ti si koliko svirao bubnjeve u toj grupi ili već gde, u Pančevu, gde si već bio? Po 4 godine. 4 godine si bio bubnjar? Da. I kad si odlučio da ćeš ti da uzmeš svoju lepo divnu klavijaturu i da počneš da pevaš? Pošto si ti talentovan za pevanje od uvek, zajedno sa Saletom, jer kao dete si pevao te dvoglas. Pa jeste, ali jedna svirka je bila gde se pevaš razboleo, nije došao i šta ćemo sad, preko stavim. Stalak, pecaljku i mikrofon i ja sam svirao bubanj i peo. A stvarno, a jesi znao pesmu? Jesam. Raspolagao si sa repertoarom? Jesam, odlično. I čak sam i dok sam svirao bubanj, kolegama, pevačima, šaputao tekstom. I kako je prošla ta prva svirka kad si ti lupao bubnjevi i pevao? I koliko je to u stvari zamorno, deki, da lupaš? To je katastrofa. To ti je kao da trčiš i da pevaš. Da, to je neverovatno. Pa kako si sve to podneo, izdržao? Pa znam što, sila Boga ne moli, šta da radiš? Jel da? I tada ti se dopalo, verovatno, prvi aplauz i tako reakcije na tvoje pevanje, pretpostavljam da te to negde... Pa da, ali ja sam kasnije i dalje ostao pri tome da sviram bubanj, međutim, kako je to vreme, neko bilo 90-ih, pojavila se aranžer klavijatura, jednostavno posla je bilo sve manje i manje za bubnjara. I onda je Sale otišao na more sa tadašnjom devojkom, sadašnjom suprugom, i ostali su instrumenti kod kuće,
I nećeš verovati, zvoni telefon, pošto smo se znali od 96. sedme, zove me tvoj i moj zajednički prijatelj Aco Pejović. Šta radiš? Ništa, rekao, kod kuće sam. E, imam neki rođendan u Požarevcu, jel bi mogao da me menjaš na splavu u Pančevu? Kaže, Macko, ja nikad to radio nisam, druže. Pa daj, kaže, ajde, bre. Kakav je to, bar tebi nije problem. I to mi je bila prva svirka. A ispričaj mi kako si se pripremio za to? S obzirom to da je nema to pripreme, prva to je, samostalna. To je, ti da, tu noć trebaš to da radiš. To je za juče. To je sad pa sad. Nema pripreme. Jesam malo, pukla me čekaj, trema. Čekaj, trema, jesam, znaš da, imao, da ljudi sad samo dolaze i samo ti, samo si ti odgovoran za njihov dobar provod. Znaš što je to bila klavijatura Technics? Koje, ti uzao Saletovu klavijaturu i krenuo? Aha. Da, ali ja sam nju dosta poznavao tehnički, jer sam ja voleo da pravim ritmove, da programiram to i tako dalje. Da. I onda sam je znao gde je, šta je i tako da nisam imao problem. Inače, ne znam da li bi se usudio da stanem za instrument koji mi je nepoznat. Da. I malo po malo to je krenulo. I, onda i kako sam izgledala ta prva svirka? To me zanima. Pa veruj mi da se više i ne sjećam, samo mi je bilo u glavi da budu svi zadovoljni. I verovatno su i bili. Da, i kaže, kad mi je čovek koji je tu dalje menadžer bio, ne držao spravo, se ne sjećam, pa kaže, jel možeš da dođeš i sutra? Pa, dobro. Onda je dobro. Da, u neku ruku je, znači, Pejović kriv što si propevo pa, višesatno, da. Da, da. Da. Sreće nema kad reči utihnu, još noćas budi tu. Ružice medna, kome zamirisat ćeš, a znam da meni ni u snu. Ako mi odeš ti, neću preživeti. Nema te utehe, nema te sreće koju ću pronaći. Ako mi odeš ti, neću preživeti. Jutro što dolazi i dan bez tebe ništa mi ne znači. Ako mi odeš ti, čeka kad ostavljaš mi bol i suzu poslednju. Nema tu leka, hladnu noć zamenit ćeš za dom i vrelu postelju. Ako mi odeš ti, neću preživeti. Nema te utehe, nema te sreće koju ću pronaći. Ako mi odeš ti, neću preživeti. Jutro što dolazi i dan bez tebe ništa mi ne znači.
ako mi odeš ti. Najteže mi je bilo pogodim svirku. A sam si se to radio? Nisi imao nekog menadžera ili nešto? Sve sam. Koliko ja se trese, ne znam kako mu kažem, 100 maraka. Sramota te kao? Sramota me, da. Obično je ovaj, kad sam bio bubnjar to radio, ne znam. Neko drugi, da. Neko drugi, ali znaš, tu smo nas 5-6, pa onda ti nije problem. Da, da. Kažeš, ne znam, 50 maraka po čoveku i to je to. Ali ovaj, ta prva svirka je bila ovo. 100 maraka, on kaže, može 80 dok ne razradi. Ma može. A on čovjek i ne zna. To čovjek, naravno, ako zaboravi, znaš, to ne smeš da zaboraviš. Ne smeš, da. To te i drži da ostaneš onako s obe noge na zemlju. Da, i onda da... se sećam se, ovaj, došli su momci iz 4. aprila, studentskog doma 4. april, u Pančevo da me slušaju. I kažu oni meni, koliko košta Nova godina? Prva moja Nova godina, da sviram sam i tako dalje. Ja kažem, ne znam koliko sam već rekao, ali recimo 10 puta više nego što obično sviram. Da. Kaže, to nam je mnogo. Pa dobro, sad. I meni se to ne odbija, a opet moraš da na neki način držiš do sebe, jer da. Ja već radim par meseci i već sam kupio svoju opremu. Novu klavijaturu Korg i30, tek tad izašao bio. Jesi imao dovoljno novca ili si morao da pozmiš od tati od mami? Imao sam, zaradio, da. Nisi se potrošio na parfeme? Nisam. I sad došli su ti momci, tako pričam, kao to nam je mnogo, sad ja da radim, ali ne bi nešto da ostupam. Od cene? Pa ne više od cene, koliko od nekih principa. I on meni kaže, pa dobro, a reci ti nama koliko je da odradimo koncert 15 dana pred Novu godinu. Ja kažem, to ne košta ništa. Sad njemu nije jasno kako sad ovo ne košta ništa, a Nova godina je ta cena. Kako to, rekao druže, reklama tebi, reklama meni. I kad se završilo, to mi je bio prvi neki veći nastup. I meni dolazi, tad je Željko Samaržić bio možda, tad je tek izašao Sipajte još jedan viski na Budvarskom festivalu. Ja mislim da je možda godina dana posle. Da. I meni dolazi upravnik doma i kaže ovako. Napravio si haos, Željko Samaržić je ovdje imao 800 ljudi, nije moglo da se uđe. A ti si imao 900. I koliko ti je to bilo važno? Ostaje ona cena za Novu godinu ko što smo se dogovorili. E, to mi je bila neka prekretnica da je to to i da sam odlučio da ću da se bavim ovim mjestom. I dobro, to je bilo... I Nova godina, stvarno, top. Znači. Da, to pevanje i tezgarenje i bavljanje muzikom na taj način je bilo poluprofesionalno. U smislu, bilo je profesionalno, ali nije bilo za javnost. Onako, ljudi su iz sveta muzike znali za tebe, poznavali su te, vi ste znali jedni za druge svirke i tako po beogradskim klubovima. Ali kad si odlučio da ćeš snimiti prvu pesmu? I kako je došlo do toga i koja je to bila pesma? Pa, to je bilo 2002. godine, mada je Beograd već znao. Beograd je već znao, da, i Beograd, totalno, ljudi koji izlaze, svi su znali za tebe, ali ovaj široki auditorijum ni. Naravno, ja sam radio kod kuma koji me je krstio, Rale Neđenović, poznati beogradski gostitelj. Radio sam kod njega na Splavu, recimo sreda, četvrtak, vikendom su se radile
druge stvari, i svadbe, i već sam ono, i pre albuma išao i u Sarajevo. Ma to se znalo, tamo svira Dejan Matić, idemo tamo. Tako je, i to je tako to. Je, sigurno. I prijatelj jedan, naš kućni, doktor Moračan, stomatolog, je bio dobar prijatelj sa Draganom Stojkovićem Bosancem. Pričam bio zato što je bilo 2002. Uh-huh. I verovatno si sad. Tako da je došao do poznanstva sa Bosancem. Sa Bosancem. I meni tata kaže, čuo sam se sa doktorom Moračom, čuo sam se sa Bosancem, doći ćemo večeras na splav da te slušam. Koliko si tad imao tremu? Neverovatno. Nikad veću. A ja, znajući od malena, od kada sam spoznao šta je muzika, znao sam za Dragana Stojkovića Bosanca. Da, i ljudi iz sveta muzike. Iz sveta muzike, znaš, raspitivao sam se ko je svirao harmoniku, to me zanimalo. Mm-hmm. Recimo, od narodnjaka mi je Bešlić bio uzor. Mm-hmm. A u to vrijeme, 70-ih, 80-ih godina, sve što je bilo hit do hita, radio je Bosanac za Bešlić. Pa ne znam, Šaban, Viđaš mi staru ljubav, taj album, pa... Ma Bosanac je sve hitove uradio, stvarno. Tako da sam ja već tad spoznao koja je Bosanac u stvari veličina, u stvari... A onda ti je došao ono, u školi, profesor, pa se tresiš. Jasno. I radio sam prvi blok nekih sat vremena, nikada prođe. Kako da sam radio 10 godina. Da, a znaš da te oni slušaju? Da, oni su sto do mene. I napravio sam pauzu, seo sam pored Bosanca, upoznali smo se i on čuti. Verovatno on čuti par sekundi, ali to je meni, to je meni pola sata. Večnost. Da. I kaže, Dragan, mali, moram priznati, odlično pjevaš. I za 5 dana sam bio u studiju. Što je od njega veliki kompliment? Jeste. To vidimo i sad u Zvezdama Granda kada komentariše mlade pevače. I savjet jedan mladim Zvezdama Granda. Mnogo sam naučio tog čovjeka. Mm-hmm. I što se tiče i producentskog rada, i tehnike pevanja, i izgovaranja vokala, sve na ono na čemu on insistira, nemojte shvatati kao uvredu, kao negativnu kritiku. Samo slušajte Bosanca, nećete pogrešiti. To je sjajan savjet, stvarno. Stvarno jeste. I dobro, ti odeš u studio kod njega? Ja odem u studio, odem kod njega kući. I onda je došao do saradnje sa Sašom Dragićem. Prva pesma je bila Gajio sam ružu. Mm-hmm. To je tvoj favorit. Mm-hmm. Otišli smo u studio i tako je krenulo. Znači, Gajio sam ružu, pa onda je Dragan komponovao pesmu koju je tekst pisao pokojni Velimir Vučurović, nažalost. Pesma je sjajna, pola-pola, koja se i dan danas traži. Jeste. I da, Zaigraj, isto Saša Dragić, Zaigraj, jedna od mojih omiljenih. I igrom slučaja za 2 mjeseca, 2002. godine, 21. novembra, je izašao album, za prvi album moj za Grand produkciju. Ja. Privi se uz mene, upi sjajnu mesečinu, nek se tvoj miris poigra sa vetrom, gledaj me, ne reci istinu. Da smo sami, prevari me jabuko, kao što je Adama Eva, uradi sa mnom sve što nisi smela. Zaigraj, sa mene kokošta navila, nek se sapija svako drugovi vrata, svaku laž. Dukatima sjajnim stope da ti prate. Zaigraj, za mene kokošta navila, nek se sa prijanstva
sjajnim stopena ti prate zaigra. I kako si se ti u tom trenutku snašao na estradnoj sceni? Ti si poznavao većinu tih pevača, ali uopšte koliko te dočekala ta popularnost? Jer sad su ljudi krenuli da se zanimaju za tvoj privatan život. Pa Saša Matić brat, pa ti njegov brat. Pa ne znam, neće mi Jelena zameriti, tvoja sadašnja supruga, onako bio si vrlo, bio si bohem, voleo si da izlaziš, volele su te devojke, voleo si da se družiš i onako, bilo te, čini mi se, svuda. Baš kao i ono kad si bio dete, pa kad si, kad nisu mogli da te uhvate, da li si u komšiluku ili si kod kuće? Pa jeste, znaš kako, mnogo je bilo teže napraviti svoj pravac posle Saše. Jer je ipak izdao dva albuma pre mene i dva albuma sa ozbiljnim hitovima. I trebalo je odvojiti Dejana i Sašu Matića. I da te prosto ne upoređuju sa njim. To je neizbežno, ajde, to je manje više. Ali ja sam uvek volio da se našalim, krem, da sam hteo da budem po zanimanju Dejan Matić, Sašin brat, ne bi se bavio ovim poslom. Tačno. Da. I na tome mogu da zahvalim Draganu Bosancu, što je zaista, eto, desilo se da nemamo iste saradnike i da pričali smo nas dvojica zajedno o tome da treba odvojiti braću Matić, što smo i Bosanac i tad Saša Dragić. I... Da, i ti si onda i polako počeo da oformio si ekipu svojih ljudi sa kojima ćeš putovati, ko će ti biti menadžer, s kim ćeš raditi, ko će te pratiti. Onako si potpuno samostalno ušao i vrlo profesionalno, kao da si celog života na ovoj sceni. Iako je to bio tek prvi album i sam početak. Jeste, neverovatno da je to sve se tako brzo odigralo, u munjevitom brzinu. Znamo, 6. januar, badnji dan, u Herceg-Novom smo radili. Znači, album je izašao 21. novembra, to je eto, ni mesec i po dana. I tad sam prvi put shvatio da ljudi pevaju moju pesmu. Puna je diskoteka, to je haos. I ja krenem, privi se uz mene, upi sjajnu mesečinu, nek se tvoj miris poigra sa vetrom, gledaj me, ne reci istinu, zaigraj. Pa rekao, ne znaju još, ali daj da ih pustim, rekao da imam baš reakciju. I ceo klub, za mene kokošta navila. Ja, tiltovo, da li je moguće ovo? Zastao si. Da, i onda smo izgoreli zajedno do pola šest ujutru. Da, ali čini mi se da je ono o čemu si maštao kao dečak, da postaneš popularan, slavan, ne možda slavan, ali prosto da ljudi vole i da uživaju u tvojoj pesmi i uopšte načinu tog pevanja, da posle Grandovog festivala, odnosno pesme Niko i Neko, da je to, čini mi se da je tad sve eksplodiralo kada je reč o tebi. Da si ti tu negde sebi... Totalno se odvojio od brata i otišao stepeni gore. I stavio sebi onu zastavicu među vodećim pevačim u ovoj zemlji i gde si i dan danas. Nisam bio dobar, ja za tvoje društvo od uvek si pucala visoko. Ni u čemu prvi, niti plave krvi, da bi tebi zapao za oko. Ni u čemu prvi, ti plave krvi, da bi tebi zapao za oko. Hej, što me sada tražiš pored njih toliko, gde si bila kad sam bio niko, kako da ti verujem sada kad sam ne.
neko, pa da s tobom delim ono što sam steko. Što me sada tražiš pored njih toliko, gde si bila kad sam bio niko? Kako da ti verujem sada kad sam neko, pa da s tobom delim ono što sam steko. Dana lepe oči, otvaraš sva vrata, jasno mi je, platio sam školu. Ne znam te od juče, da ne vidim luče, kako bacaš pogled ka mom stolu. Ne znam te od juče, da ne vidim luče, kako bacaš pogled ka mom stolu. Hej, što me sada tražiš pored njih toliko, gde si bila kad sam bio niko? Kako da ti verujem sada kad sam neko, pa da s tobom delim ono što sam steko. Što me sada tražiš pored njih toliko, gde si bila kad sam bio niko? Kako da ti verujem sada kad sam neko, pa da s tobom delim ono što sam steko. Jeste, popularnost je lepa, ja i prija, naravno, ko kaže da ne prija, lažem, pomoći, veš. Da. Ali treba znati i nositi. Ja mislim da sam ja i dan danas, onako, sa obe noge na zemlji i nisam zaboravio ono malo što sam ti pričao. Jer može 80 maraka dok ne razradim. Jeste, da. U prilog tome govori podatak da ti sa prijateljima sa kojima se družio pre 10 godina, pre 15, ti se i dan danas družiš, imate lepe odnose. Baš to, nisi zaboravio ni svoje prijatelje, ni kakav si bio pre nego što si postao popular. I mislim da je to, kad se to sve složi, naravno, prvenstveno dobra pesma, da ne pričamo o talentu i kvalitetu, ali i sve ovo što smo do sad ispričali, mislim da je, da u uspeh mora da dođe. Mora, da, neminovan je. Da. E sad dobro, to je što se tiče profesionalnog dela i što se tiče tvoje karijere i tvog pevanja. Ali mene zanima kako si ti, ja to znam privatno, ali ja naravno želim da to podelimo i s našim gledaocima, odnosno s mojim. Ti si danas u braku sa divnom Jelenom. Mene zanima kako ste se upoznali i kad si ti shvatio da je ona ta s kojom želiš da provedeš ostatak života? Upoznali smo se, pa sad već ima sigurno 7-8 godina. Dobro. Upoznali smo se kod mojih kumova, njenih prijatelja, njihovih porodičnih, na slavi. I to je bilo to. Prošla je godina dana do sledeće slave, onda smo... Čekaj, vi ste se upoznali na toj slavi, malo pročaskali. Pročaskali i to je to, da. Ti si tu video da se nešto tu zanimljivo... Nisam pojma ima, ne. Nisi? Ni ona, ni ja, da. Niste se prepoznali odmah? Ne, uopšte. I poslije godinu dana smo se opet videli na slavi i tad smo razmenili telefone i tako dalje i opet je to bilo jedno baš lepo druženje. I iz tog druženja je preraslo u ljubav i evo. A kad ti shvatio da si se zaljubio, da je voliš? Šta se dogodilo to da je iz tog druženja... Znači, da ti kažem nešto, sve što mi se desilo spontano u životu je bilo najlepše. Pesma Niko i neko. Moj Sale je odbio pesmu Niko i neko. Stvarno? Da. Ja sam otišao kod Slavkonija, bilo neko svetsko prvenstvo i pred utakmicu on kaže, ajde ti pustim nešto. Ja sam prepoznao pesmu, ušao u studiju, otpevao i pesma postade hit. Da. I to ko vrat. Da. Ja sam otišao na slavu kod prijatelja, gde svake godine idem na Zlatibor. I negde oko 7-8 sati bio neki rukomet, sećam se dobro, isto neko evropsko prvenstvo. Ja sam otišao u apartman, pa ću kao da siđem poslije. I
ja sam došao gore telefon na punjaču, Jelena mi pustila poruku, gdje si druže, šta ima? Tu sam rekao, na Zlatiboru, na slavi. I tako smo se dopisivali, pošto ja imam ovaj govorni softver na telefonu, aha, pa vladam s tim bez problema. Kaže, blago tebi, ti odmaraš i tako dalje, poruku, hoćeš da dođeš, kaže, pa s kim si tu poruku? Tu sam, kod prijatelja sam sam. I uglavnom, reč po reč, ispostavi se da Jelena u 8 sati kreće na Zlatibor. I ona je rekla, ja sam imala osjećaj, i stvarno je tako, da nije trebalo da se desi da bi mi bili tu par dana drugarski i to je to. Da. Ko što jest, da. Stvarno jest. Da. I ona je došla, tu smo bili 2-3 dana i kad se vratila u Mitrovicu, ja sam otišao u Banja Luku, drugarski. Jelena, ja, inače, da znaju naši gledalci, Sremske Mitrovice, da? Da, Sremske Mitrovice. I sasvim spontano je počelo. Sjećam se jedne poruke kad mi je napisala, kaže, pa mogu ja sad da kažem da ja imam momka? Prvo što me tiče, možeš, ne znam. Ti vidi sa sobom. Pa daj, da ima momka i zove se Dejan Anić. Ali mi smo bili totalno jedan zdrav odnos, niko to nije gledao čime se ja bavim i tako dalje. I odmah smo, kad smo počeli se zabavljamo, uspostavili totalni kompromis. Ja sam odmah rekao, Jelena, ti znaš čim se ja bavim, kakav je moj posao i puno odricanja, što kažu ovi Terenci, odvojen život. Da, da. Ako možeš ti to da ispratiš, ti probaj, vreme će pokazati, jel? I nije nam mnogo trebalo, eto. Posle par mjeseci smo se venčali. 17. decembra, pre dve godine, se rodio Zuk. E, čekaj, stani. Kako je to bilo tvoje saznanje da ćeš postati tata? Kad ti je Jelena to saopštila? Kako ti je saopštila i kako je, mislim, ja znam kako može biti reakcija, nego sjajna, nego prosto da nam samo opišeš taj moment kad si saznala da ćeš postati tata. Ali, pošto ja znam da samo eto i naši gledalci znaju, ali Sale ima dve ćerkice, ti si njima stric, yes, i one tebe obožavaju. Yes. I ti si s decom uvijek nekako super, super, super i znam da si jedva čekao da se ostvariš u ulozi oca. I sad me zanima to saznanje da ćeš postati tata. Pa, Jelena, ja, čim smo rešili da ćemo da živimo zajedno, da osnivamo porodicu, to se vrlo brzo i desilo. Uh-huh. Neverovatna priča. Ja sam bio u Nemačkoj, imao sam neke vezane gore koncerte. Išli smo jednim kolima, mi smo se nas dvoje čuli redovno i tako dalje. Ja stvarno ništa nisam posumnjao. I vraćamo se iz Nemačke na pola puta negde gore, mislim iz Hamburga. Od jesena nam crkne grejanje u autu. April je mjesec, negdje kraj marta, početak aprila. U autu je možda minus 10, napolje je minus 5. I onda sam ja počeo, kao i uvek, da to sve bacam na neku pozitivu. Aj, stanemo napolje, se zagrejemo malo. Daj. Negdje smo mi došli do Austrije, između... U stvari u Austriji, već prema Mađarskoj, već smo svi nervozni. Ma ne može nikog da smisli naš četvorica u kolima. Katastrofa. Sve što smo mogli, mi smo stavili na sebe, zagrnuli se. Tri je negdje zlo doba, tri ujutru. Ja ovim mojim momcima kažem, momci. Ja sutra kad dođem kući i kad se malo zgrejem, i kad Jelena dođe iz Mitrovice, ja takav osjećaj imam da će ona meni da saopšti da će ja da postanem tata, da vi niste svesni. Ali me zezaš. I ovi kaže, daj, nek je živ i zdrav. Rekao i sinčina 100%. I mi smo došli kući, ja sam se tu malo... Putovali smo mi 15 sati dok smo mi stajali, pa umarali, pa u Subotici pili čaj. Pitao je na granici, čime ste došli, ko motorom, druže. Pa koliko je hladno tamo ni motor. I ajde, sve je to prošlo, Jelena dolazi popodne i mi smo tu ostali sami i ona meni kaže, mi moramo da pričamo, ja nisam htio tebi da kažem u Nemačkoj, kaže, ja sam trudna, postit ćemo roditelj. Ja se igram, znam. Eto, ne znam kako, i odmah sam znao da je dečak.
Aha, a sad, dobro znamo, trudnoća, sve je bilo i kad se Zoki rodio, kakav si bio? S obzirom to da je beba, ti muškara, svi vi muškarci ste malo smotani kada su bebe u pitanju, ali ti si nekako odmah od prvog dana kao da to radiš svakog dana. Pa jesam, ali ja nemam problem sa sobom, znaš, kad sam ja u pitanju ili kad je, ja sam njega odmah uzeo, nije mi nikakav problem bio, Jelena zaspi pa ja sam s njim po 2-3 sata, 4 i odmah smo uspostavili kontakt, neverovatno, znači, ali ja sam paničan što se drugi tiče, kad smo pred porađaj, ja sam odmah Jeleni rekao, to da ja idem i da prisustujem, to odmah zaboravi. To ne dolazi obzir, neće padnem u nesvestalo. Neću ja da se porađam ovoj. A lakše će njoj biti da ne gleda šta je s tatom. Ja sam bio, jedan se porodila u Beču. Ja sam bio tamo do negde 14. 12. Morao sam da se vratim ovde. Imao sam neke nastupe i snimanje na vodiši programa, tako da nisam bio tamo kad se porodila. Ali to je duplo teže nego da voleo bi da sam bio tamo. Da. Totalno, ona meni kaže, zove me i kaže, ja krenula sam, već su počeli kontrakcije, oni su rekli da bude na 5 minuta, dolazim. I ona je došla i sad pričao mi i kaže, jao što je lepo, bolnica uključena. I ja, kako je bolnica? Meni do života nije. I neverovatno, bila je naša kuma od mog prijatelja i supruga, ona je posle Zokine krstila, bila je sve sa Jelenom, ona mu je i presekla pupak i asistirala je tu, bila s njom non stop. Žena onako bila laf. Ja sam sa kumom mojim sedeo i čekamo, sedeli smo kod njega u stanu u Beogradu. I stvarno je ona bila onako ažurna, svako 15 minuta, pola sata, sad je ovo, sad je ono, sad je ovako, sad je onako. I ja vidim, nema, ne javlja se, ne šalje poruke. Ja kažem kumu, ma kaže kum, ajmo mi da spavamo, neće to do ujutru. Ma rekao, kume, to je u 15-20 minuta sve rešim. Ja pošaljem Biljani poruke, vidio šta se dešava, ne javljate se. I u tom trenutku zvoni telefon. I piše meni Biljana, i ja rekao, to je to, ja se javljam, rekao, Biljo, šta ima? Kad se Jelena javlja sa Biljinom telefonom, tata nije Biljana, mi smo se rodili pre 2 minuta. Sa meni frka, što ne plače, kakav ne 2 minuta, gde, šta je? Što ga ne čuješ? I onda kad sam ga čuo, onda je sve gleda posle ovo. A dao si mu ime Zoran, kako si odlučio da se zove Zoran? Što? To ima, u stvari, trojno značenje, je li tako? Trojno značenje, da. Jelenin pokojni otac se zvao Zoran, moj otac je Zoran i moj prijatelj koji je jedan od životnih mojih prijatelja i koji je bio bukvalno kao brat. Nažalost, nije više među nama i on je bio Zoran. I tu apsolutno nije bilo dileme. Nije bilo dileme, da, ni kada si ti u pitanju, ni kada je Jelena u pitanju. A kakav si tata? Odličan. Jesi strog, nežan, se šališ im, jel voliš da se igraš, ili si autoritet? Ili, s obzirom na to da malo češće putuješ zbog posla, onda si pustio jecu da ona bude ta koja će da naređuje, a ti uživaš? Ona je naređuje, ali ne pali nešto puno. A ja mogu da pričam bukvalno ovim tonom, kad mu kažem da ne sme, zna tačno šta mu pričam i odmah su suze krokodilske i to je haos. Jel da? Da. Da. E sad čekaj, stani, nije samo to što si ti tata jednog dečaka, kod tebe ima još novosti? Pa ima novosti, druga polovina marta će se roditi još jedan dečak. Jel dečak, jeste? Pa bravo, super. Kakav si suprug, ili ideš njom na preglede, ili ne možeš? Hoće li si i taj dečak roditi u Beču? Hoće, ali Jelena je mnogo bila, ne obazrivija, nego mnogo je bila u većem stresu sa prvom trudnoćom. Pa kažu prvo dete uvijek tako. Da, da, ali sad se totalno onako navikla i kontrole su jednom u mjesec, dva, u stvari naravno što sam više približao, sve će biti češće, ali je totalno onako
opuštena i... I uživa u trudnoći, uživa, nije, da, lepo vam je, da, tako, da, zajedno. Da je jedan Dejanov dan u Beču kad ne radi? Beč je još centralniji od Beograda, tako da ja putujem pa putujem, je li, u principu isto. Dobro, iz Beča ti je super, gde god da mrdneš, tu ti je blizu, da, super. Prednosti Beča su što ja kad sam u Beogradu i kad ne radim, kad nisam na putu, ja radim. Od emisije do emisije, intervjue i snimanja, u studiju, sad radim album, non stop sam u studiju. Kad sam u Beču, svi znaju da sam u Beču i ja uopšte nemam, ja odvojim tih 7 dana, 10, 5, nebitno, i onda sam samo posvećen ovoj porodici. I to ti mnogo znači, i verujem i njima. I to mnogo znači, malo da malo bude žešće frke kad tata ide, ali i na to si navikao polako. A reci mi, je li to znači da ćeš možda se u budućnosti opredeliti da skroz živite u Beču? Pa skroz ne, jer ovaj posao ne može da se radi bez Beograda. Ali kad kažem skroz, da, ti ćeš sigurno živjeti i dalje na relaciji, ali oni, njih troje, hoće li deca sutra ići u školu u Beču ili ne? Verovatno da. Verovatno da? Verovatno da. Jel misliš da je to bolje zarad njihove budućnosti da tamo budu i da i zbog jezika, i zbog obrazovanja, i zbog svega, ili ne? Pa mislim da je sigurnije.
Ne mogu reći da je bolje, ali sigurnije je sigurno. Ma ja se potpuno slažem. Ja da sam u situaciji da imam dete koje treba da krenu u školu, ja bi sigurno postupila isto kao i ti. Prosto... Znaš, ja tamo imam svoju firmu kao samostalni umetnik. Plaćam socijalno, zdravstveno, porez državi i tako dalje. Znači, meni, da se tako izrazim, nijednog tog centa nije žao. Da, da, sve one svoje obaveze prema državi. Jer ja znam šta sutra, znam ovaj, da me sutra čeka i njih i mene ovaj, jedna, ne mogu reći lepa, mogu reći sigurnija budućnost. Sigurnije, jeste, da. Pitala sam to i Saleta, pitaću i tebe. Nekako je očekivano da vas dvojica jednog dana snimite duet. On mi je rekao da, da bi to voleo da se desi, ali kada, pošto ste zaista obojica sjajni pevači, da kada, kada se dogodi dobra pesma, ali da nećete insistirati na tome da vas dvojica idete da tražite pesmu da bi napravili duet, nego prosto da vam se dogodi, ukoliko prepoznate da je nešto dobro, da ćete sigurno snimiti duet. O, zašto da ne? O, ne treba žuriti. Pa mislim, da, jeste ono, život je pred vama. Mislim, ima... na to dugujemo našoj publici, njegovoj i mojoj, definitivno. Da, to ali, bi bilo stvarno šteta da, bi, da ne, ne da snimite duet. Da bi snimili tek, da bi snimili, ne. Ali sa nekom dobrom i kvalitetnom pesmom, sigurno. Da. Dobro, da, uvek pitam to svoje goste, moram i tebe, kako izgleda jedan običan dan? Dan kada ti ne radiš. Kad se budiš, kako ga provodiš, s kim se družiš. Eto, jedan običan dan, opiši iz tvog života. I koliko se on razlikuje od života onaj koji imaš na sceni, naravno? Ne nešto, ne nešto preterano. Ustanem rano, Zoki me sad našpanao da ustanem jako rano. A dok si bio momak, spavao si dugo? Pa ne, znaš šta, vidi, ja uvek kad sam legao pre ponoći ili do 1-2, ja sam ustao 8-9. Da, da, da. Ali kad, kad legneš, kad cvane, onda je to, naravno, prirodno, a kako kad, a kako kad, kad radiš? I kad pa radiš jednostavno, kod... jednostavno se našpanuješ da je to to. Znaš, i ovaj, meni nije problem da dremnem i u kolima, ni u avionu, nikakav problem. Ovaj, tako da, kažem, ja sam uvijek rekao, publika ne sme da, da oseti da li si ti radio 5 dana, ili si spavao 5 dana, ili si umoran ili si, a jednostavno 80% energije ti daje ta publika. Ja, hvala Bogu, nisam imao puno, ali desi se svima, ili loša organizacija, znači nemam neprijatelja na estradi, a ni, neću i nikad imati, a da ih imam, samo bi poželeo prazan objekat. To je nešto, ne daj Bože niko. Yes. A ovaj, a pričali smo da, o radnom i neradnom danu. Ustanem, obavezno doručkujem, istrčim traku. 100 minuta mi je neka mera. Stvarno? Jer ona posle 100 minuta staje sama i onda... Trčiš 100 minuta? Da. Odradim trening, istuširam se i onda obično sad, recimo ovih dana, idem u studiju. I svi ovaj kažu da... Većina kaže da i studio umara, da jao studio je nešto stresan. Mene studio odmara, valjda zato što sam učio od najboljih. Od Zlaje Timotića, od Bosanca. I mene studio zaista odmara i volim kad sam kreativan. Evo, pri kraju je album. Tako da, što se tiče ovog perioda, to je to. I uvek se trudim da što više obaveze završimo ovde da bih mogao da odvojim par dana da odem kod porodice. Deki, mnogo ti hvala što si bio. Znaš kako, ja bih s tobom mogla da pričam do sutra, ali već je prošlo sat i nešto vremena. Jeste, da, već smo na kraju. Neverovatno. Puno ti hvala. Ovaj, hvala ti što, što, si na, što si deo mog života kao prijatelj. Hvala ti što si, uopšte, što si na estradi i što pevaš. Ja ti želim da ti svaka pesma bude na ovom albumu kao Niko i neko. A ti se snađi posle, kako ćeš da rasporediš koja će da bude veći hit?
Pa dobro, evo, i poslaniku i neko smo dali domaći zadatak, sa ona je moja sljedeća, ona je moja, pa idemo jeste, dalje. Da, da, ona je moja, je onako negde moja, tvoja omiljena pesma. Tako je. Hvala tebi na pozivu, eto, čim bude novi album, družimo se i veliki pozdrav, naravno, celoj ekipi, i tebi i svim našim gledalcima. Ljubim ja tebe, ljubi i Jecu i ljubi Zokija, i ti ja, naravno, ćaskamo malo posle emisije, a vi, poštovani gledalci, videli ste zašto svi mi koji se bavimo ovim poslom, a i njegove kolege, volimo Dejana Matića ovoliko, zato što je zaista jedno veliko srce. Vidimo se sledeće nedelje.